Još uvek nismo dobili zvanične informacije, imam i dosta iskustva o tome. Upoznat sam sa izjavom gospođe Nedeljković, zamenika ministra za osnovno obrazovanje, u vezi polaganja završnog ispita za učenike osnovnog razreda u godini koja je u toku. 60 poena sa uspeha u školi i 40 poena na testovima, od toga po 13 poena iz matematike i srpskog, a 14 iz kombinovanog testa. Nije to neka novina, naprosto ako se samo setimo, mi smo nekoliko godina unazad imali jedno bodovanje na sličan način, gde je bio 60 bodova učenik nosio iz osnovne škole, osnovu uspeha, i 40 bodova na završnom ispitu iz srpskog, iz matematike. Ja opet kažem, ništa zvanično nismo dobili, pretpostavljam da će sigurno tako nešto biti i realizovano s obzirom na izjave, ali iako bude, apelujem i na roditelji i na javnost da to ništa nije nešto novo što bi trebalo da izazove neku posebnu pažnju, jer cilj svih tih nekih promjena i pokušaja je da što realnije izmerimo znanje učenika i napokon da počnemo da vrednujemo znanje, a ne neke druge veštine i pokušaje u ostvarivanju nekih uspeha ili želja. To će biti jako teško, jer ima dosta toga se nakupilo, ali moramo od nečega početi.